Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobro jutro. Vratili smo se, kao što ste mogli da vidite, na Party Week, da kažem vam, festival u sklopu karnevala u Vrnjačkoj banji. A nešto će nam više o tome reći, eto, mogli ste malo nešto da vidite kako smo to mi snimili, da vam prinesemo atmosferu. A sa nama je jedan od glavnih organizatora baš od Party Weeka, Marko Marković, jedan mlad momak koji godinama organizuje, kažemo, žurke i u sklopu organizacije festivala karnevala u Vrnjačkoj banji. Dobro jutro, Marko, drago mi je da si došao, eto, putovao si i ispoštovao si nas, evo, možemo kažemo, kao pravi profesionalac, kao što si bio i domaćin u Vrnjačkoj banji. Dobro jutro, Boro, hvala tebi što si me pozvao u emisiju. Pa, imali smo organizaciju u sklopu karnevala za mlađe turiste, da napravimo žurku. Na karnevalu su bili u centru malo stariji izvođači Bajaga. Ono standardno, ono svi su bili. Da, Marija Šerifović i to. Mi smo pravili za tu neku mlađu publiku. DJ Žurka, bilo je Fox, Šone, Vlado Matović. Mislim, bili su, da kažemo, prvu noć, ste prvi put organizovali ovaj festival? Prvi put, da. Pod ovim imenom prvi put, da. I to je bilo na bazenima, da kažemo, na Olimpijskom? Na bazenima, pa imali su malo manje vremena za organizaciju. Zbog neke papirologije smo imali problema, pa nismo znali kada ćemo da organizamo i da li će to da bude dozvoljeno. Imali su manje od 10 dana, tako da ja sam prezadovoljen. S obzirom da festival traje preko 7 dana, ali tako? Vi ste imali... Ne, karneval, 7 dana, festival je trajao 2. Da, vi ste imali to radne dane, sreda i četvrtak i to. Da, bio baš problem, zadnji dan smo namestili stroju. 2 sata pred festival, pred početak. Eto, više, ali meni ovo djelo je ovo... Evo, možda pitamo Milice Savine, kako ti djelo je što nisi mogao da dođeš? Meni je baš krivo, da, sad kad gledam i kroz priču jutros i sve, baš mi je krivo što nisam, eto, bio u stanju da krenem. Važi, džukilo, bre, se napio, nisi mogao da ustaneš, bre. Nažalost, morao sam da vozim gospodina u 12 sutra. Dakle, sutradan u 12 posle podne. Da, vidio sam te na TV-u, nisam, mislio sam i ti da ćeš da dođeš. Pa ja sam se iskreno nadao, da, nadao sam se da će biti prilike i da sam mogao da dođem, stvarno bih došao. U 12 sam vozio kolege do kuće, pa sam onda želao da ospao malo, međutim, tu je nastao problem, nije mi nešto spavanje išlo u tom trenutku. Znaš šta mi radimo, brat, sad ću kažem ja izme, pusti on tu sad uja. Mi se tako kanalimo u live-ovima, razumeš, i onda ti moraš, ne možeš na TV-u da kapiraš, nego moraš sve kao da objasniš ono, razumeš? Da, da. I onda ko prvi koga... Ko prvi koga... Ovo si slike. O, kakva slika si natala. Možemo da vidimo i slike. To je moj drugar Nikola Gočanin slikao i snimao sa dronom. Jaca Nikolić, da ih pozdravimo i da im se zahvalimo. Pa dobro. Evo, koliko je teško organizati ovako festival tako za mlade, pogotovo što je sve besplatno u gradu? Brate, preteško, veruj mi. Nije uopšte... Jel stigneš ti uopšte malo da se sprdeš, se opustiš ili si sve vreme po stresu? Pa nisam bio mnogo sa vama, znate. Da, uopšte ti ti kaže, evo dolazi malo, nema šanse, nema šanse, uvolika glava, nisam spavao. Dva dana pre toga nisam spavao, tako da... Kad se završio festival, u petak, u menadžer sam u Vajtu, petak bila Breskvica, tu opet sam bio umoran. I subota je otkazala Tanja Savić, pa smo pravili DJ žurku. Evo vidimo da su prvi redovi bili jako puni, jako je bazen, da kažemo, dosta veliki olimpijski bazen. Bilo je malo hladnije, to mi žao što se nisu kupali, više je bilo hladnije vreme, ali Bože zdravlje, sljedeće godine bit će bolja priča. A jel, možda kažeš, da to vidimo, prvo noć su bili Fox i DJ Šone, i DJ Evi tu, i DJ Tamarise, kako su ljudi, bio odaziv, ljudi isto da kažemo. Baš su se oduševili. Fox je napravio lepu atmosferu, Tamara, naš prijatelj, odlično je pravila žurku. Savine, kako se kaže na engleskom? Za tebi su mi svi pitali, kad će opet, ono, oduševili, što si onako malo dobio? Da, pa drugi dan, eto, ja sam nastupao pre Vlade Matovića i ja sam mislio, ajde čisto... Trebao si više, stvarno. Ja kada sam, evo, neka kažem... Nisam znao da znaš ono sve da sviraš i to. Da, oni nisu ljudi, na primjer, znali da ja imam te... Ja sam mislio ćeš ti samo da pevaš one dve pesme. Da, mi smo se dogovorili da ja kokicu otpevam i da otpevamo Crnu Golubicu. Međutim, kad sam otpevao Crnu Golubicu, moju obradu, u mom stilu, to su svi, to je ceo stadion pevao. Mislim, ceo stadion. Pokazat ću ti snimke po sve. Imamo snimke, to meni je žao. Pa da, to sam pesmo obradio 2013. još. Kad sam udario miks posle ovih stranih... Eno ga Filip Đukić snima. Da, Filip je snimao. Ljudi su se stvarno oduševili i meni, ja da sam vidio sad da je dobra atmosfera.
Meni je žao, eto što nisam možda malo duže svirao, evo. Ova slika ti je top, mogu ti reći. Da, da izbaci na Instagram, odmah. Na Instagram. Odmah, da, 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 Instagram. Da vidiš, eto, da, obacimo. Moram da kažem da ste stvarno bili odlični domaćini i s obzirom da se nismo dugo ni nešto videli sa tobom. Ali nisam ja... ni stigao sa vama da idem u terme, došao sam bio na kratko. Video se ovaj sa Foxom i to je to. Da. Uglavnom, mladi dolaze sa strane, dosta ljudi bilo iz Trstenika. Iz... Više bilo sa strane nego iz Banja. Jeste, iz Kraljeva su ljudi čak dolazili. Pa evo, kako su oni mogli, kako ste to tako organizovali za kratko vreme da ljudi znaju da je taj Party Week vaš? Brate, pomogli su nam, imamo u svakom gradu oko nekog, da kažem, influencera što su reklamirali, sponzorisane reklama, marketing, vi ste reklamirali, hvala i vama puno. Jeste, to moram kažem. I Vlad i Fox su isto pustili sponzorisane reklame, tako da... Da nije ni malo lako da. To... Bilo bi više ljudi nego na centru tad bio, ne znam ko je peo, valjda. Mogu da se setim sad, da, bio je koncert upored, neki. Da, da. Jeste, u Vlada, kad, sutradan, 14. kad je bio... I 13. i 14. bio neki koncert. Jeste, Van Gogh, ja mislim da je da, bio. Van Gogh, Van Gogh da je bio. I to ljudi, to je na... Ali zna... opet smo uspeli da privučemo za večer, ne znam sad tačnu informaciju, 600-700 ljudi. Jeste, ali karneval je to kada je u gradu, to je na, kako se to već kaže, to je besplatno, tako ljudi da, dolaze. Da, na trgu da. Na trgu je besplatno da. I ljudi dolaze na taj koncert i jeste bilo i puno. Yes. I ja moram vama da čestitam na tome da je uopšte nije ovo u centru grada. Ovo da, malo da... i dalje od centra, ovaj, bazeni su baš na kraju promenade. Ima aha. 5 minuta i bilo je malo hladnije, nije ovaj... I to je malo bilo ladno, oduzor. Brate, mi, ja nisam yes, ponovno, yes. Ja u majici, sva steća pa sam ponovno i onaj sako, onaj... Avimus. Da li možemo da očekujemo to još neki festival, neku organizaciju, šta vi sve organizujete? Mi planiramo ovako nezvanično da kažem i to ću da te pozovem sigurno u avgustu da pravimo nešto ponovo. Ne na bazenima, nego na malim terenima u Vrinačkoj banji. Bićete neki... moji gosti sigurno. E, super. Da. Pa to ono festival... kako nezvanično saznajemo. Da, da. To je pa planiramo da bude ili žurka 2000-te ili da bude isto nešto ovako kao festival, pena party ili to. To bi bilo to. Reci, planirate da budemo vaši gosti. 2000. Može Milica da dođe da ovaj trbušni ples, da. E, ovaj, jeste zakačili one katance ja doktor, na mostu brate, ljubavi? E, znaš da nas nije odvora na most. Kažem, ta Filipu ne treba za tebe, još si mlad. Šta? Šta? Ne, to je da njih dvojica, da premoste. Da premoste, da premoste lakše sve ovo. Da. Niste, znači, okačili katance? Pa nismo. A žurili su sad, ali u augustu su ponovo oko nas, tako da... E, pa dobro, ne nadam se. Poveću Milici i tebe da zajedno okačujemo katanac. Nemoj, molim te, ja sam zauzeta. Aha, to! I da bacite ključ u vodu. Čekaj, je li to blizu centra bio taj... Kod Vrapca, onda je ona, gde je ova maskota, gde je Gočko. Nisam vidio to. Kako, veliki most, onda je... Tu je počela prva godina La Festa. Baš tu, da. Zato si zove La Festa. Ja sam bila davno u Vrnjačkoj banji i mogu reći da je stvarno lepo. Sad je još lepša, mnogo je izgrađena, mnogo preuređena i to. A šta ljudi mogu, eto kad dođe mladi, pogotovo u Vrnjačku banju, eto kaže na odmor, šta mogu da... 12 km. Šta treba da obiđu, gde treba da idu, kakve su to vode, terme, kakve su to lekovite vode, šta je to? Ima 5 ili 6, ne znam tačno, lekovitih izvora, japanski vrt, hoteli puno imaju, most ljubavi. Ali uglavnom, eto, gde smo mi bili... 12 km od Vrnjačke banje, planina Goč, isto mnogo lepo, i nju preuređuju sad. Jeste, eto, trebali smo... 12 km samo, 15 km. Baš nismo imali, ne vremena, nego nismo bili... I jezero ima veliko na Goču, to je lepo. Da mi to obiđemo, ali eto, bili smo u Vrnjačkim termama, eto, možda nam kažeš nešto i o tome, mi smo se to lepo proveli, stvarno je, kažu da je ta lekovita voda. Jeste, da. Termalna voda, to radi i zimi, leti, lepo je. Jeste popasili glav? Da, topla je voda. Što? Pa da se lekovito... Nas me zanima, videli smo sve, brate, i saune, i masaži. Kako mi gledali? Nisam vidio depilaciju. Savinu treba brazilska, ako ima nešto tamo na popust, nešto se sredi. Znaš šta, ja sam ranije... Čuo sam da ima, moguće da... radio sam kao asistent za brazilsku, znaš, ranije. I onda on zbog toga to govori. Radio a samo sam za plus 70. Radio a ne znam, brati, nije mi trebalo, stvarno, vidjet ćemo. Reci mi kako si došao na ideju da organizuješ ovako jedan... Pa već 3-4 godine drugar i ja, Miloš Janković, nije mogao danas da dođe, gringo, on i ja to pravimo, već 3-4 godina... Baš taj, 3-4 godine pravimo već žurke i jednom soku sedeli na piću i... A vidiš, brate, mogli bi da napravimo na bazenu. Čekaj, vi sad tu trebalo da napravite i kako to, ko to financira, od koga tražite dozvolu, kako to ide? Pa tražimo od sponzora Heineken, da ih sad... Ne reklamiramo, dobro? Ne reklamiramo, imamo.
pomoć, malo smo uštedili od tih žurki što pravimo. Imamo od opštine pomoć, podršku odnosno. I to dozvoljavaju tako da se to organizuje, da se okupi. Koliko ljudi bude? Za običnu žurku ili za festival. Za festival, za festival. Za festival ove godine je bilo oko 600-700 ljudi. Po večeri. Znači, za dva dana prošlo preko 1000 ljudi. Kako je Breskvica napravila atmosferu? Pa, slabije nešto ove godine. Stvarno? Slabije? Slabije. Stvarno? Da li su se to ljudi zasitili ili šta? Pa dobro, sad su nektarine više. Moguće da su se zasitili, a i tad je neko na centru isto bio jak. Na trgu je isto tad neko bio jako i peo je, pa možda zbog toga. Da. A mene zanima da ostavim, znam kako se kaže breskva na englesku. Kako, ne znam. Kako? Peach. A kako se kaže onda breskvica na engleskom? Pa peachy. Eto, nešto smo saznali od Savina, nisam znala. Pa da, ja sam eto saznao baš da je Love Fest dobio naziv Love po mostu. Eto, sad sam to saznao. Po mostu? Fenomenalno. A ja mislim po pivu. Mislim da je, sad ne znam tačno, da je tu prve godine došao MTV. I onda su tako napravili. Sljedeće godine su pravili na amfiteatru i onda su počeli se širi to. Možda se i mi toliko proširimo. Da će Bog, što da ne, tako pa sve mora sve polako napraviti. Mi očekujemo sljedeće godine mnogo zbiljnu organizaciju, mnogo bolje gostovanja. Dobro, prva je prvi put. Boro, ne bolje od tebe. Da će mi i tebe ponovo obavezno. Hvala, puno, jedno čekam je to. Nadam, bit ću ja tu, pa će to bude top. Da, ja isto. Nema šta. Da moguće sami da tebe i mene ne zovu nigde. Ne, ja sam, ne, hvala, ja sam bio pozvan, hvala najiskrenije. Ne, ja sam hteo, ne, mora da se ovdje malo ogradim. Ja sam stvarno hteo, nisam bio u stanju, nije bilo dobro stvarno. I ja isto, meni nije bilo dobro. Nisi ni bilo tu, mislim da. Meni nije bilo dobro. Sanić ukazala u Lajtu, u Urničkoj banji, u subotu, zato što, ne znam, prehlađeno. Da, Tanja Savić... A prepuno je bilo, bilo bi preko 1000 ljudi. Da, sigurno Tanja Savić gde god nastupa uvijek bude puno i ljudi su prezadovoljni. Tako mlada, tako mlada. Da, da, da. Ali evo, Marko, možda nam kažeš, dosta si, eto, dosta ste, kažeš, ulagali, je li to bitno, taj marketing, bitno to... To je prvo, to je pod jedan. Pod jedan je marketing. To ide od usta, šta je, pravite plakate uglavnom? Sve, brate, flyeri, plakati, sponzorisane reklame, lepe drugarice da se snime, da kažu da je žurka tad, da se ukače to na story, ripostuje. I šta su... Da smaram tebi da se snimiš, da kažeš. Ako neka, po mrama je to bilo... Eto, i zadovoljstvo da snimimo. Gde smo ono snimili, bili u Žurka. Žurka zadruge, jeste, Filip, ja smo to snimili baš onako kako... Da, kako ste najavu imali, matur. Da, tako je. Da, imali ste stvarno i full najavu i stvarno mogu da kažem da ste nas lepo i dočekali i da stvarno u Vrnjačkoj banji je prijatno bilo, ali šteta... Meni žao što nisam mogao više da budem sa vama, ali kažem, u avgustu 2000-te ili Pena Partića bude neka žurka, nešto obavezno. Ovo je samo nam javiš ranije da budemo tu. Da, moramo da vidimo, imamo neke putešestvije koje moramo da odradimo. Obavezno. Tour de trans. Neke egzibicije. Tour de trans. Tako da će to biti... Tako smo ga nazvali. Ugostit ću vas sve, svi da dođete obavezno. Obavezno, snimit ćemo to sa celom ekipom. Eto, ako imaš još nešto da nam kažeš, šta je, eto, vama sledeći, kažeš, taj sledeća žurka, sledeći mesec, kažete 2000-te ili Pena Partića. Tu još razmišljamo, pozivam vas i sledeće godine da dođete na Party Week. Hvala svima koji su bili deo organizacije, svima koji su pomogli. Hvala RTV-u, Filipu, tebi, Tamari, svima što ste pomogli. Možda Zola sledeće godine da nastupi? Ne, nismo još razmišljali. Da, Zola će možda bude i u zadruzi, ko zna šta će biti, kako će biti. Ali evo mi moram kažem da pitamo Filipa dokle je stigao i šta nam je Filip napravio da vidimo da nešto zaposlužimo naše goste. Brate, ja sam sad trenutno kod Slavije. Ček da imamo ovako, opa, Đurđo. Brate, kakva sam... Kružni otok, a? Kakva sam ti dao recept, čoveče, kakvi sandviče spremaš? Pa, brate, ja ne znam šta je... Šta ti je, dečko, ja, sve ćemo ovo nije snimljeno. Polu pržnica, polu sandvič, polu jaje. Polu kokoška. Polu, o, pazi ti kako sam ja, koliko sam se uigrao, brate, ovo mi je tek treći sandvič. Tek? Šta tek, bre, pogledaj šta sam sve napravio, jev. Mogu ti reći, imam vremena, brzo si to sve uzao da spremaš, meni je odade miriše odlično. Dobro, ti si pravio tortu samo 4 sata. Da vam kažem nešto, torta je ispala vrhunski. Ne znam, nisam što je brzo, to je kus. Treba na tenane, to se brajiti. Toliko vrkuski da je niko nije probao, vrat. E, zato što niste hteli. Ali, Boro, kakve su isprave tortilje?
Morim lepo. Ludilo, ludilo su tortilje, bilo žalim što nisi pojao celu. Morali smo da uslužimo naše gosta Tomare. Hoćeš da probaš, moraš obaveza da probaš taj specialitet. Naravno. Borin recept fića kao kuva. To ne može da bude... To još nisam vidio, nije kunem ti se, brate. Savin je imao neviđenu tortu, niko je ne video. Da. Ti možda veraš da je čovjek napravio tortu i odneo je kući. Znaš šta se desilo? Pazi, mom ocu rođen, taj dan, imamo spremnu tortu. I spremnu tortu ode za sve. Međutim, morao sam da idem napolje, pa možda sam morao da odradim na terenu, znaš. Bili smo na dva gola. I u tom trenutku, kad se vratio, torta je ostala u frižideru, niko nije uzao. Ja rekao, neće, vajde da ostavimo tortu, razumeš, ja uzao i ponove. Torta je bila vrhunska. Eto, kad budemo u avgustu, ako budemo bili, napravit ću tortu, pa možemo... Obavezno. Evo, ja moram da kažem da su naši gledalci aktivni i da nam pišu poruke, pa da pročitamo neke. Kaže, dobro jutro, lepo vas je videti, naročito Micu, lepoticu. Vidi se da se dobro provela u Egiptu. Molim te, Milice, ostaje broj telefona nekog travara. Ako budemo sva da nađem, verovatno misle na... Ove što rade sa travom? Ne, nego na ovog što ti sad doneo Bora. Travu? Kakav travar, bre, zove Jacksona je. Ovog što pravi ove biljke za... Za travu? Ko je što... Ha, ne, Neša. Neša, Neša iz Pančeva. Pa to je Bora zna Nešu. Dobro, pozdrav za sve, Milicu posebno, Luciano dobro peva, hoćemo još. Milice, ti si Bog, kaže Milica, pa sigurno čim sam imenjakinja. Dobro jutro, setan rad, konačno se tu kaže Bobi. A bilo mi je jedna zanimljiva, kaže ovako, dobro jutro, dobar dan, karavan, red tebe, aj fićko peticiju da i vas produže kao i zadrugu, šta da gledamo? Aj bre, bešte bre, idemo na odmore bre. Moramo malo i da odmorimo bre, alo bre. Dragi i predragi i predraži gledalci, imamo i mi dušu, molim vas, mislim... Au, ali će da gori leto ove sezone. Idemo pre, ima Tour de Trans, imat ćete kratkometražni film. Kratkometražni film ćete imati sigurno snimljen. Znači, krećemo iz Beloga grada, opa, dole, Čačak, Podgorica, Ada Bojena i penjemo se gore. Opa, preko Zagreba i ponovo kroz Novi Sad, vamo do Beloga grada. Savin me gleda, već vidim... Da, izblede u faci, već ga vata trema, već vidim da će biti tu. Biće teško, biće 0-3, što bi... Ali, Savine, ne daj se, još si mlad. Da, ne, izdržat ćemo tih par dana koliko budemo išli. Koliko smo rekli? Dve nedelje. Pa tako. Biće nam, ne, biće lepo. Kogod želi da pogleda taj video, to će biti snimljeno, biće montirano. Fića nosi, kaže, laptop, kaže, prebacivat ćemo sve na vreme. Sve nosi, brate, laptop, iPad, kamericu, sve će biti to zabeleženo. E, moram da pitamo reći dok se trajamo, da će Filip da stigne sve to lepo da napravi, da usluši naše gosta. Naravno, evo. Hoće, kako neće. Evo, tamo dok se vi, Boro, slika, da vi vidimo šta je fićko. A, parmezanko, a? Pa molim lepo. Može. Molim lepo, kako ne? Parmezan? Evo, kažu, pozdrav, imate da se pretvorite u jaja, svaki dan jedete. To je zdravo, to je zdravo. Proteini, vitamini. Svaka čast za pesmu, za ovog dečka malo pre što je bio. Pozdrav za tog momka u studiju, kaže S.I. za tebe, eto pozdrav. I još jedna poruka, kaže Fićo sa farme, evo poslali su sliku, ali dobro. Wow, evo, stigamo. Probaj, brate, hoćeš čili preko? Obavezno, obavezno. To, pa ti si imao. Ne se zbog Bore, ja stavljam čili, tu bljuje vatru posle. Ma dobro, nemoj ti zbog mene, nego brate, nego naš... Jedno sam. Na jednu? Pa da. Evo, ovaj, kako se zove, ima kečapa posle, ja ću malo kečapa. Nema kečapa, brate. Čudi me da nema. Evo, Mare, molim te, probaj. Da vidimo. Šta sa farme, bre? Kakva je specijalitet? Poslali su sliku neku tvoju sa nekim devojkom. Šta? Kako je? Sa farme. Ne laži, vidi, uletao moljac. Kako je s devojkama? Šta kažeš, Mare? Vrhunski. Brate, da li ima vrnjačke banje takve sandviče? S devojkama sam sam. Nisam još jeo. Filip je oduševljen ovakvim sandvičima, bio u vrnjačkoj banji, najao se lepo. Da, pocijepali smo se. Da, ali ja sam jeo kupus sladak. Meni je jako drago da je ta manifestacija uspešna i sigurno sam bila uspešna još da sam ja tamo bila, ali nema veze. Svakako svaka čast na postignutom uspehu, eto i naše drage kolege su napravile odličnu atmosferu, naši tigrovi, leopardi, zebre. Da, ste bili u zebrnim ili kao tigrasnim? Koji ste bili delili? Ne, sad je Filip bio u zelenom
gore. Zato što ja sam bio normalno obučen, zato što sam sačekao, imao sam tu organizaciju da bude sve kako treba, jer smo bili malo, zna i Mare da smo imali problema s stomačkom, ja i Filip. Tako da nama je žao bilo što nismo ostali do kraja na svakoj žurci, ali eto. A mi smo se, Boro, svi otrovali isto, s tim što je mene uvotilo rani. E, baš mi vas je žao. Od alkohola, od čega? Da, da. Od rođena, brate, nakon Filipa. Nismo jeli, sigurno... jeli smo roštilj koji je gazdu spremao. Da, pa sve ti onda ja... Joj, brate! A ja ne želim da vam kažem šta sam ja probala u Egiptu, a nisam znala da to. Posle sam prevela na englesku. Stvarno je dečko, je stvarno došao na rođendan, ali svaka mu čast. Ko domaćin uzeo da spremu one roštilje, sve uredno, znaš, ljudi nešto beže do onih obaveza. Po jedna pa kog stignem posle. Stvarno lepo to odradio, ja se nadam da nije od tog mesa, da nas nije od tog mesa, Boro, sve ono strefilo, nego da je od nečeg drugog. Pa da. Da, mi možemo, dok ja ovo probam, da poslušam jednu pesmu od Pič, od Preskvice. Idemo. Pa se vraćam. Breskvica, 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 gde su breskvice, tu je i doručak Filip koji nas prema, ja moram kažem da sam probao ovaj sendvič, da sam zadovoljan, prezadovoljan i nikad se bolje nisam osjećao. Mare, ti? Prezadovoljan, stvarno, svaka čast. Sabine, čili, ne čili? Da li mi se čili? Ajde bre, reci. Ne čili, ne čili. Ma nisam čile još uvek, ili nisam iz Čilea. A i ne, znaš kao, chill. Evo za srpskog bulverina. A, hvala Dino. A ovo što ne vidite ispod da mi da ovu verziju izgore. Nije, ne, kod mene, kod mene. A kod tebe, htio sam baš da pokažeš. Ne, sad... Ne, mnogo bolje miriše nego što izgleda. Ali je preukusno. Preukusno, ja sam oduševljena, stvarno. Tvoj recept, svaka čast. Dođite na Borine prženice, pošto je on jedna prženica. Pravi ili dobro ove prženice, tako da sam sigurna da će ove prženice da dođu kod Bore na prženice. Tako je, da, ako ne dođu kod mene, tu je Milica da te izdinsta lepo. Micika to lepo radi. Da ti napravim pire krompir od mozga. Jeste, Micika danas, već danas ima već prače udarac. Savine, šta ti je debilu? Danas ono... Vrati, alo! Savine, šta ti je? Šta radiš, vrati se. Moram da uzmem. E, stvarno ste neozbiljni i on ne može ovako da izgleda emisija jutarnja. Alo, šta ti je, bre? Naš gost je ovde domaćin, kao prvo. Nisi pričao čovekom ništa, Savine, nisi mu se izvinio čovek. Ne, vi ste bili kod njega kada je on bio domaćin, a sad ste vi domaćini. Savine, šta ti je, bre? Ne, krenuo sam po Viljušku, teo sam Viljušku da uzmem da probamo ovaj sendvič. Pozovemo da se osjećajem ovde kod svoje kuće, kao mi kod njega, da malo nešto pojede, da popije. Malo da mu se zahvalimo, eto. Reci mi samo, da li pratiš reality? Skoro ne uopšte. Ne? Ne. E, pa tela sam te pitam, pošto ti piše princip na toj majici. A to je brand za majice. A, pa rekao, da li imaš neke principe, pa da nam kažeš? Ne, pa ne, nosi je iz principa. Nosiš iz principa, ali tako? Iz principa, sve. Mission complete. Ali Savina će te gledati u zadruzi 6, već ima devojku jednu iz zadruge, ali nećemo otkriti ko je u pitanju. Irma. Još uvijek se zapravo pregovori vode oko honorara, da znaš. Tako da nećemo sad otkrivamo... Da li će za džabe ili honorar? Da, da li ću za džabe ili... U stvari, da li će biti kao i sad ili će imati neki dinar od ovog šanse? Ne, neću biti, nemojte da pomislite svašta, molim vas. Savine, si promenio broj telefona posle karaoke? Nisam, zašto? Jel te ne zovu više? Niko me nije ni zvao. Ne laži, bre. Niko me nije ni zvao, dao je pogrešan broj. Možemo da ponovimo još jednom, Savine? Ne, moramo da ponavljamo pogrešan broj, još jednom. Svi koji želite da znate kako ide Savin broj, pogledajte reprizu karaoke. U zadruzi imate nešto. Nemojte gledati reprizu. Sad možete pogledati reprizu, ne morate slušati baš o brojima previše. Možete jednostavno samo da gledate i uživate u muzici. Kad smo kod muzike, na festivalu je bilo DJ-eva i tako dalje. Rekao sam i 2000-te će biti sad u avgustu ili Pena Party. Ili Pena Party, da vidimo šta je veće zainteresovano. A šta, ko će biti muzika ako je Pena Party u pitanju? DJ, komercijal, ovo sad standardno što se sluša najviše. Ovo sad što se sluša. Preskica, Jala, Jackson. Aha, to. Ja glasam za 2000-te. To su neke moje. A nije bilo u banji, a hteli bi da probamo to nešto novo. Mislim će biti top. Mislim će biti mnogo veći. A bolji ambijent... Stavit ćemo ono na Instagramu kao glasanje i to, pa vidjet ćemo... Bilo bi lepo i Jacksona pozvati, da je... Bio je, bio. Ja kad sam pravio prošle godine, ili prepože, sad ne mogu tačno da se setim, zvali smo Jacksona. Kad sam bio u organizaciji za jedan festival. Bio je sa Cojom i... Ne, samo Cojom. I to je te godine bio Nući, kad je izbačene dve pesme, Uđi na va i Bebo.
i bebo, i to je iskidalo. Da, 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 baš je bilo puno. Pa daj nam paš jedan. Pa daj, nismo... Stvarno je mnogo dobro ovo. Daj, Tanjer, gdje ti Tanjer? Pa iz ruke ću ja šta, to je top. Iz prve ruke, Boro, a? Pa ti si uzmi. Pa da. Ujebate. Pa nema ve, uzmi me Tanjer, Boro, bre. Pa da. Da, ja moram kažem našim gledalcima da, eto, ne, hvala, dosta mi je, malo sam više jela u Egiptu, ovo je tako da mi je sad ovo... Moramo da se vodimo računa. Da je ovo dovoljno. O liniji za leto. Držim liniju. Da kažem da će biti ovo zanimljiva nedelja i zanimljivi gosti. Jedva čekam četvrtak i našu dragu gošću Sanju Klisarić, koja će ovdje odgovarati na neka ključna, onako, životna pitanja i potreći ćemo neke teme. Ono što želim da vam kažem, da malo budete aktivni na Viberu, a to niko nas nije ni zvao ovog jutra. Jes, ja sam tam javio. Ti se nisi javio. Ne zovu Sofi. Dobro. Ali svakako možda pripremite to pitanje za četvrtak, koje teme želite da obradimo sa Sanjom Klisarić i još svakako će biti zanimljivi gosti. Danas je bilo zanimljivo, meni je vreme baš brzo prošlo, ne znam za vas. Pa kako ne, 3 sata? Pa meni vreme je od 33 godine prošlo ovako, nisam ni osjetio, bukvalno. Znači, vreme leti, a i zimi, što bi rekli, Mici isto. Malo leti, malo zimi. E, nemoj me zovete više Mici. Ali to je sad prešlo, vidi, kao što smo vjesnu, znaš, šta ćemo, znaš. Jeca je postala vjesna. Zavini ljakse. Jel kažu naša Mici? Pa pazi. Pa malo i moja. Pa malo, da. A znaš, evo, pa nema, to je sve odmila. Dobro, bore. Odmila, odmila. A tako? Pa dobro, da, nema veze. Sad se treba nešto kažem, ali sam skroz zaboravila, tako da eto možeš... Ti da ponoviš gdje mogu ljudi koji žele da učestvuju u festivalu, možda neki sponzori, možda neki pevači, kome da se jave, gdje mogu da te nađu? Pa mogu direktno na festivalu, odnosno na Instagram stranici partyweek.vb i odnosno mogu i meni, broj 1 Marko Marković na Instagramu, da vidimo ko je za saradnju, ko je želi, može da se javi. Da doprinesi da festival bude već sljedeće godine bolji, pone tamo još bolji, odnosno da napreduje, pa da doživi veličinu Lava Festa ili možda Exit ili šta već. E, ste planirali u nekom drugom gradu da napravite Party Week? Za sad ne još. U stvari imamo ponudu u Kruševcu da pravimo, imamo tamo prijatelje. Već su nas pitali krajem augusta tamo da pravimo, ali na bazenima isto, pa da razmotrimo još. Morate, možemo ti damo ideju. Festival u Švajcarskoj, kao Guča se zove, i gdje su oni to proširili. Isto, Bogu hvala, i sljedeće godine ćemo tamo imati nastup. Oni su isto oduševljeni i oni gledaju da širi u druge zemlje. Da ima u svakom gradu. Da, kao, mislim, u Švajcarskoj samo će biti u Cirihu, a ovo će njima biti sad, pošto je nekim drugim državama, Nemačka, Austrija i tako dalje. Tako da bi vi mogli, eto, imati Party Week, mislim da je to i odlično ime i dobra organizacija vaša, da organizujete u nekim drugim gradovima, gdje sigurno sam u okolini, gdje bi sigurno prošli to. Imamo ponudu za Kruševac, samo da razmotrimo, da imamo kako nam se poklapaju uslovi i to sve, pa postoji mogućnost. Eto, moram da kažem, danas je s nama bio jedan od glavnih organizatora Party Weeka u sklopu karnevala. Sad imamo organizaciju četvrtak u Kragujevcu, odnosno Petrovac, Đani, tu su me zvali, tu sam organizaciju isto. Đani koncert je kao neki vašar, da, pored Kragujevca, Petrovac. Eto, možemo i to da ispratimo. Filip je napravio ove sendviče vrhunske, moram kažem da sam prezadovoljan. Najao sam se, za mene ovo za danas za dosta. Ali nije nam režija pustila aplauz taj. Da čujemo. Hoće nam čujemo aplauz za sendvič, molim vas. Zato što su odlični. Ja neću previše idem, zato što idem poslije na svadbu. Svadba je ponedjeljkom. Tako je. Ali idem poslije na svadbu pa ćemo malo da se... Evo, dobro je. Onda mu uzmi to. Ne, hoću. Ali vidi, a ko je zagrizao? Šta misliš? Sofi. Evo, odlično. Što si stavio unutra? Si stavio nešto u moj sendvič? Svaki put stavi nešto. Garante nešto, svaki put stavi nešto. Beli luk. A jesi, brat. Kako meni? A znaš da sam mislio da je... A znaš da je dobro? Beli luk ide sa piratima. Ne, dobro je top. Ali da pričaš ljudima na razdelji od 5 metara. Znači, više nego za koronu. Da. Da ti kažem nešto. Ja sam dobio neka pitanja. Eto, mogu vam postavimo... Boro, ajmo, pitanje. Neka pitanja, ovdje možda učestvuje i Mare sa nama, neke letnje, da kažemo... Da kažem, ako letnje pitalice, pa evo, krenut ćemo od naše gozda, pa od naše Mice, pa sve tako kruv. Kaže, omiljena letnja poslastica, lubenica, kuvani kukuruz, krofna na plaži.
Lubenica, definitivno. Lubenica? Još uz nešto da vidi Lubenica. Rasklađuje ono. Vada, Milice? Pa normalno, Lubenica, ja sam uvijek za voće, Lubenica, Brojica, sve. A što nije Lubenica na plaži? Da. Filipe, ti? Lubenica u svakom pogledu. Pa jeste, brate, meni isto Lubenica, sad ne znam za Savina. Savin je ti? Šta kažeš? Imam babu, ali nemam dedu. No, Lubenica, pa... kuvani kukuruz ili krofta na plaži, brate. On bira specijalitet od Lubenica, ovako, krofta na plaži neizbežna, barem jednu. Čik, kad odem, to mi je, ako odem u Grčku, krofta na plaži... Krofnice, cece. Da, ne, logo made est, krofnice. E, da la komade est. Da. E, a evo, kažu, za mene je najbolja plaža, kažu, pesak, šljunak, beton. Po. Pesak, bre. Pesak, ali ono je neki lep. Sitan, sitan, onaj, kao brašnasti. Kao boja, brašnasti. Još da bude beo. Beo. Da. Sada kaš ti mani? Pesak isto. Svi vole, pa da, ovo mislim da svi vole pesak ovaj. Ti, Savine, beton mol. Šljunak ne može se hode lepo. Da vam kažem nešto, može sve ako je društvo dobro, najbitnije je da ste dobrim ljudima kakav koji vas mudrac vole i koji će tu da vas razvesele. Čime da ga gađamo, davde, molite. Da li je beton, da li je pesak u bubregu? A tako? Bolje pesak na plaži bitno. Nego da. U bubregu. Tako. Filipe, ti je vrata, on neće da odgovori, dečko, nije normalan. Kako vatam? Šta si pitao? Pesak, bre. Pesak. Ali ne u bubregu, nego ovaj. Na plaži. Pod... Isto ja sam za tabanima. Pesak. Obožavam pesak, nekako možeš da igraš i futbal na pesku, na plaži. Može da ti zatrpa neko u pesak. Pa, pitaj to neko ko ima u... bubregu. Da, pa dobro, nije to čut. Evo kaže, šta je za vaš najbolje letovanje? Hotel, all inclusive, apartman ili kamp? Uf. E, kamp. Mogu ti reći da sam bila u kampu i da sam se ludilo provela nikad bolje. Tamo... I da je onako mi bila najjača žurka tad kad sam bila u kampu. Bila si sad all inclusive, ništa vidim, nisi neki utisci. Pa ne, all inclusive ti ono već, zanimljivo ti bude tri dana, ono jedeš kao stoka, ne znaš više šta ćeš da jedeš, da li jedeš od dosade ili ti gladne oči. A ovaj, ima to svoje prednosti, a ja mislim da je najbolje kada si slobodan, kada si svojim kolima, možeš da obilaziš šta hoćeš, da jedeš šta hoćeš. U stvari to je all inclusive. Kad imaš finansijskih sredstava da možeš da ideš da jedeš po restoranima koje hoćeš, to izađe naravno skuplje nego all inclusive. Sigurno da na moru naročito izvojiš za doručak, ručak i večer u nekim, eto kažem, normalnim restoranima plus smeštaj, plus ležaljka i dva suncobrana, piće, to je sve, ja mislim, mnogo skuplje nego da platiš. A ne, ja nosim svoj suncobran. Šta si ti više, Savinje, zašto si ti? Ja nosim svoju sofu. Da li sam zoli inkluziv ili kamp? E, ili apartman. E, Savinje, sve što smo bili u Buljaricama na kampu, brate. Ladno kad si ti rekao kako volim ove bulja. Bez rice. Da, bez rajsa, bez pirinča. Pa ona riba ostala trudna, ona tvoja jebaca, sva dobro smo se izgupili. Ne vredi, ne može, lik je neozbiljno. Ali moram vam kažem, kampovao sam kao klinac, onda sam išao po apartmanima i sad završam s all inclusive-om. I sve sam prošao i nekako mi je to kampovanje bilo slađe, to je neka porodična varijanta. Ono, namažem paštetu, paradajz, prijatelju. Jeste, i ludilo je. Udrime do zore, najedem se, razumeš? To što fali. Odem, plivam, vratim se, trčkaram, ali sam bio klinac. Tam mi je sve bilo lepo. Ti, Mare, kako je? Pa, ja bi izobrao apartman. Da, možda sa društvom, muzika, posle plaže, posle... U apartmanu zezanje. Da, da. Ja sam bio u kampu, onom, preko puta Splendida. Znaš, ono kao, možda se taguješ u Splendidu, šans. Tu je moja drugarica, ima te apartmane i kamp. Onako, one kućice, ali imaš one tako kuće, ali imaš i ljudi koji dođu i se prikolice. Ja sam isto za to. Znaš, Boro, mi dok smo igrali futbol, na primjer, Fića non-stop kampovao, ali u ofsajdu. Mrzilo ga, razumeš, da se vraća nazad, lik je kampovao. Da, reci, Boro, izvini. Pa ja sam, eto, kažem ti, nešto malo inkluziv ne radi toliko, što dosadan mi je, dosadan, stvarno mi je dosadan. Probao sam i kamp i apartmane. Pa i ja sam više za tako apartman neki, za te znanje. Kamp mi je, znaš kako, malo mi je nekad, i prošao sam kamp i dobro mi je bilo, ali mi je ostao u Buljaricama u lošem sećenju. Stvarno si bio u Buljaricama? Kamp je, brate, kad ti klinac ili pozadinac. Da, klinac ili da. Ali evo kad kažu leto u Beogradu, kako neki doživljavaju leto u Beogradu, kažu Ada, bazen ili splavovi? Evo, Mare, mora tebe pitati. Pa splavovi, možda idemo sad za 2-3 dana sa drugarom, što sam došao sa njim. Tako da izabro bih da se slavimo. Da, da. Zovi nas.
Tu ste. Čekaj, Boro, ja se misli na kao izlazak uveče. Pa naravno, leto u Beogradu. Ti u smislu splavariš ili... Ono kao, izlaziš i ne, ne, izlazak, izlazak, žurka. A žurka, to se ovo. Čekaj, se ovdje misli na što? Pa sve, brate, ala, pa gledaj, brate, u leto, neko zamišlja Beograd noću kao leto. Da, Beograd. Možeš da sprda se, zezda se, splavovi s jednog, drugog, trećeg, razumeš? A neko, ono, ko je tu kao Nadi Ciganli, ide skuplje nego Monte Carlo. I onda, brate, ili na bazenu... Čusto su ležaki dva soma bez čepija, je. Ma beži, bre, ja ne, ja ne... Pa ne, evo, realno da odeš na neki bazen koji košta 2000, malo dalje da izgleda, to bi treba automatski odmah 4 za gorivo i vamo tamo i plus da jedeš... Šta 4, bre? Pa ne ideš u ništa, bazen. Pa ne. 2 plus 2 je 4. Evo, pitam, pričam za neki bazen malo dalje. Evo, ovaj bazen što sam ja snimao, 2000 dinara ulaz, dodamo nas dvoje, samo da uđemo 4000. I da jedete nešto, ne možeš da jedeš bez 2000 i da popiš kao. Ma, to je samo da pojedemo 2000, to je minimum nešto. Minimum, pa to ti kažem, tebe izađe bazen, minimum 50 evra je to da popiješ kafu i za gorivo. Ali uživaš. Ljudi, ako vi bazen idete, košatnjak bazen, da vam kažem nešto. Skok s petice na glavu. I koliko je tamo karta? Karta, me dobro, ja ne pa... U snižicu ne. U snižicu ulazu. Ne, ja ne pa zato što me znaju kad preskočim ogradu na jureme. A ne, nego na šta je fora, najbolje je bilo kod školskog bazena, jeste tu na... Sad su otvorili najveći akvapark u Srbiji, u Urničkoj banji. Kako što nismo bili tamo? Pa nisu tad otvorili, sad juče su otvorili. Stvarno? Juče prekriče. Ozbilj? Da. Jo, sad ćete morati opet u Vrnjačku banju da snimate reportažu. Jo, sad ko je vaš život težak. Nema tog puta. Imaju talasi čak. Talasima, da. E, to sam vidio. Bio sam na talasima u Budvi, na ovim, kako se zove, u ovom, njihovom, kako se taj zove, u tom... Kako se to zove? Jesi talasao? Akvaparku. U akvaparku sam bio, da. I dobro je. I znaš da imaš talase, imaš i u Petrovcu. Bačkom Petrovcu imaš talase. Sad na Balatonu kad smo bili u akvaparku, da. Isto talase. I u Egiptu imaš talase, ne daj Bože. Ali ovo su ti u akvaparku talasi. Mene ti to mora probaš. Kupaš se u bazenu i ide talasi da misliš da si na moru. Znam, to sam probala i kao uzmeš dasku. Ono i ljudi, mene je fascinirao da kažem, odmah da kažem taj, ja sam bio u akvaparku, kažu da je najbolji u Evropi bio. Najveći kao u Evropi, taj u Turskoj, u Kušadasu, to možda pripada jazi, ne znam. Vrhunski su tobogani, znaš koliko neki beli tobogan, ne vidiš mu kraj. Odmah sam otišao na taj najveći tobogan. Da, znaš, kao, i onda mi poslije nije ništa drugo zanimljivo bilo. Pa da. Trebao sam redom, idem jednom. A ja sam u Švajcarskoj otišao neki tobogan, ide ovako i bukvalno ravno pada. Znači, presekla sam se. To je ono što ti se izvrnu, ti se kapci, vrati. No nije, nego se držiš ovako s strane. Pa ići ovdje tobogan i gde su oni bili. Kupac mi dođe dođe. Isto, tu imaju veliki tobogan. Jeste, onda nismo se popeli nešto, nismo. Evo, Fox bi izbacio story kako se spustio. Da, Bora voli da pliva u moru. Do članka kad mu je voda. Da. Kako gleda? Ali ja, Fičko mi naj... Fičko, ćeš sedeš ovdje, ja tu? Ne, bre, sedi Fičko, bre. Stvarno smo se najeli, Mare, nadam se da ćeš živo danas kod nas. Odlično, odlično. Ovdje, eto, i mi smo te to ugostali, to je moram malo da ti se to revanširamo za tvoje gostoprinstvo u Vrnjačkoj banji, gde je bilo stvarno super, nama je žao što smo malo već bili polupani od ponedeljka, Filip i ja, pa nismo mogli malo više da se zezamo. Kad nije? Mi sad smo profesionalno odradili posao. Eto, drago mi je da su ljudi prezadovoljni mojim nastupom, jako je trajao kratko. Jesu, jesu. Pa pitali kad ćeš ponovo i duže da bude, nemoj petac. Biće i duže, siguran sam, eto, jedva čekam da napravimo dobru atmosferu. Mi imamo još neki 2 minuta do kraja. Da, ja moram da kažem eto našim gledalcima da ostanu iz Red kanal, ovo je bio Red kanal, pošto smo mi ovdje ovako u kanalu. Pratite nas, imate Red portal, tu možete da nas pratite i preko mobilnih uređaja, inače u Egiptu. Nisam mogla da pratim nešto jer tamo kao nešto ne podržavaju. Ali dobro, ostanite uz Red. Mi smo tu ove nedelje. To je baš čudno, je tamo Crveno more, koliko ja znam. Pa da, Crveno more. A Red Sea, znači trebao bi da gledaju Red. Da, ali su pozdravili Red televiziju i super nam je bilo. Ostanite uz Red. Sutra smo u isto vrijeme, na isto mjesto, ova ekipa koju ste jedva čekali da gledate. Brojimo ja da spremam Filipov recept. Brojimo još 4 dana do kraja i da vas ne gledamo, mislim da vas ne gledate. Mislim ima još jednu nedelju će ostati. Da, mislim nas, što se nas tiče. A Savin će spremati moj recept. Tako je, početak je kraja, kraj početka. I sve to kao nešto. Ok, čekamo 2 minuta. 3, 4 sad. Brojimo hvala zajedno. Puno što ste bili danas naši gosti, živjeli svi. Vidimo se sutra, ekipo. Pozdrav, mašite. Bog vam dao, mašite karfiola. Mašite nogama i rukama. Karfiola na kilo. Ćao, ćao. Kako sam kino, maturi.